žena preduzetnik u svetu muškaraca, zato što muškarci u biznisu, jel tako? Ja uopšte ne mislim da je ovo svet muškaraca u biznisu. Ja u stvari uopšte ne gledam ko je s druge strane. Ja čak ne mogu ni da se setim. Ja idem na sastanak, meni je bitno koja je firma. Ako vam se negde ukaže prilika da radite u nekoj dobroj firmi, bez plate, idite i radite bez plate. Radite bez plate godinu dana. Ne da niko nije verovao u mene, niko se nije ni pitao šta ja radim. U stvari nikog nije ni bilo briga. Ali on je toliko verovao da je on i mene naterao da ja poverujem da ću ja napraviti nešto. Bez te podrške i bez tih reči, ja mislim da ja ne bih istrajala u tome. Možete da napravite i biznis i da zaradite novac, ali to što ste prošli na tom putu, to moje iskustvo, meni to ne može niko sada da uzme. Ja to ne mogu ničim da platim. Uzmite bilo koji proizvod sa police neke, uvozni brand, stavite taj proizvod, pošaljite ga na analizu kvaliteta, pošaljite naš proizvod i bilo koji uvozni proizvod koji košta 5 ili 25 puta više nego naš proizvod i recite mi kakve ste rezultate 25 dobili. Put. Tako je. Koji su završili te fakultete i studije, oni nisu ostvarivali te rezultate. Oni su to znali mnogo bolje od mene, ali njima je falila ta energija na terenu. Ja sam bila tek početnik i ništa nisam znala. Možda je zapravo i dobro što ništa nisam znala, jer da sam znala, ja bih se verovatno i uplašila i odostala. Idemo na te sajmove, kupujemo od tih stranih firmi, sve to nama svima jednako dostupno i ništa oni nisu bolje od nas. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, Pioneer ima rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Aziji ili Evropi, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti i to već danas. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Pioneer kreni odmah. Registruj se preko linka koji se nalazi u opisu ove epizode. Neko skaliranje dalje neki ono level up. Ako ćemo da krenemo. Prije za dobro. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas u gostima imamo jednu inspirativnu preduzetnicu, osnivačicu i direktorku kompanije Hedera Vita, Olgica Samoilović. Olgice, dobrodošla u biznis priče. Dobar dan Vlado i hvala ti na pozivu. Danas je Hedera Vita poznat brand, međutim, da li si ti uopšte sanjala da će to doći do ovih razmjera koje su to danas? Pa naravno da nisam, ne, nikako. Uopšte mi to nije bilo ni na kraj pameti, iskreno, kad sam počinjala. To je bilo prije, sad već 13 godina, kada sam ja odlučila da otvorim svoju firmu. Ali to otvoriti svoju firmu, to je bilo malo onako, kako bi rekla, hrabro, kao sada idem da registrujem firmu u APR-u, u stvari ja ni ne znam šta je zapravo firma, ali ja sam to uradila, dala sam joj ime, registrovala i naravno odmah sam se setila da mi treba knjigovođa, jel tako? Neko koji će voditi knjige, pa sam zaposlila prvu zaposlenu koja i danas radi. Ako krenemo i pogledamo, da kažem, detinjstvo, tu ima dosta signala koje upućuju na ono što će se kasnije dešavati, stvari koje su te motivisale da napraviš i firmu i kasnije projekt. Pa ajmo da malo objasnimo to detinjstvo. Gde si rasla, šta si završila? Jeste, pa ja nisam pričala o tome. Ne zato što nisam želela ili zato što mi je to problem, nego jednostavno nekako su ove godine unazad bile obeležene tim mojim velikim radom, naravno, koji dalje traje, ali nisam smatrala da je to sad nešto posebno bitno. Ali kako vreme prolazi, to baš smo pričali i nas dvoje, mislim da je bitno ljudima reći neke stvari da znaju, da smo mi svi ljudi od krvi i mesa i da nas ništa ne određuje u životu da li ćemo biti manje ili više uspješni do nas samih. Znači da uopšte ne treba da imamo predrasude prema tome, jel sa prvo počevši od sebe, gde smo odrasli, kako smo odrasli. Ja sam sticam okolnosti odrasla u jednom, i ponosna sam na to, u jednom selu koje se zove Osečina. Ono se nalazi između Loznice i Valjeva. Mislim, kažem između Loznice i Valjeva, jer sam ja sada bila usmerena i na Valjevo i na Loznicu, sada živim u Loznici, ali to je obeležilo moje detinjstvo. Sticam okolnosti, ja sam odrasla bez majke.
odgajala me baba, praktično. Baba je bila ta ženska figura, jel da, baba, tata, ali deda. Ali baka mi je bila nešto što je, ovaj, što je moje, obeležilo moje odrastanje. I upravo je bio neki intervju, skoro smo ovaj, odgovarali na, na neka pitanja, odnosno ja sam odgovarala na pitanja i ja kažem, gde sam ja prvi put videla da se pravi sapun? Pa to je moja baka radila, ona je pravila sapun za pranje veša. Nije bio za umivanje, ali bio za pranje veša, ali ja sam videla da ona to zna da uradi. Isto kako je znala da napravi i rakiju, orahovaču, a to ćemo posle da pričamo zbog čega je to bitno. Znači ja u suštini radim ovaj, sve stvari koje je radila moja baka. A ona je meni bila jedan veliki uzor u životu. Ona je bila jedna radna, vredna i poštena žena. Žena sa sela, sad bi neki rekli ovaj, zemljoradnik zapravo. Ona je obrađivala njive, imala je ovaj, tamo stoku ili šta su sve žene radile na selu, mislim, i sada zapravo to rade. Ali ovaj, to je bila ona. Ali imala je neke jako dobre ovaj, sisteme, da kažem, u vaspitavanju, posebno mom vaspitavanju, i naučila me jako vrednim stvarima koje su mi posle pomogle. Koje su to stvari, kojih se sećaš? Ono što, na čemu ona insistirala, i ona je meni uvek govorila u životu, samo moraš biti pošten, moraš raditi časno i pošteno, jel, svoj posao, moraš biti prema ljudima korektan. To se danas kaže korektan, a to je drugačije bilo, jel, kad sam ja bila mala, ali ovaj, samim tim sam ja i brzo odrasla, ovaj, prosto u takvom okruženju, rastući sa ljudima koji su stariji, jel, od tebe, koji su te usmeravali, vaspitavali, pričali ti ovaj, neke stvari kako se u životu treba ponašati. Baš sam ti ispričala ovaj, to nešto što je obeležilo moje detinjstvo i nešto što me je ovaj, prodrmalo u tom momentu, a jako je vezano sa ovim stvarima danas koje se dešavaju, jer ovog dešavanja danas, kako bi sad to rekla da nekog ne uvredim, tog pretvaranja, tog nekog lažnog predstavljanja, da jesi nešto što nisi, što zapravo ne moraš ni da budeš, samo treba da budeš onakav kakav jesi, normalan, jer mi smo svi ljudi od krvi i mesa, svi smo mi ranjivi, svi smo mi ovaj, mislim, potpuno ljudi slični, sa sličnim problemima, slične stvari nas čine srećnim. Išla sam u Valjevsku gimnaziju. U Valjevsku gimnaziju su upisivala deca koja su živjela, jel te, u centru, ovaj, otprilike su, kažem, u centru, ali živjela su u gradu. Ja sam ipak došla iz sela i upisala sam gimnaziju, jel tako? Sjećam se, bila je druga godina i meni je razredna rekla: Olgice, hoće li konačno neko doći ovaj, na taj roditeljski? Ja sam bila dobar đak, mislim, gimnazija Valjevska je poznata kao dobra i teška, da kažem, škola. I ja sam rekla, pa ne može niko da dođe, ali zapravo nema nikakvih ni problema. Mislim, kod mene su svi tamo daleko na selu i ne mogu da dođu i eto, to je tako. Onda ona rekla, mora, zato što prosto tako je, mora da dođe neko da se upoznamo, ovaj, i to. I onda sam ja rekla svoje baki, ajde molim te da dođeš ti na roditeljski. Tata ima ovaj, neka svoja posla i to, ajde ti dođi ovaj, i tad je roditeljski i to. Ja sam živjela sama u Valjevu. Meni je to popodne ostalo onako u sećanju, živjela sam u centru Valjeva. Tu mi je bio stan. Ona je došla, ja sam nju mnogo voljela. Mene je onako sunce ogrejalo, to su bili divni trenuci, jer nismo se viđale ovaj, često. Ja sam trenirala, igrala sam rukomet i nisam mogla tako često da odlazim svakog vikenda ovaj, u selo. I ja sam potpuno zaboravila na tu činjenicu da sad tu mi stojimo u školi, dolaze ovaj, druga roditelji, druge djece, to su sve mame, tate, mame koje su onako fino obučene, jel, doterane, i dolazi moja baka koja je onako gospođa obukla odelo, ali ona je žena sa maramom, ona je na selu, živi žena, prosto je došla s nekog posla i kao na autobus, jela je došla na roditeljski. I mene drugarice pitaju, ako ti ovo, ovaj, mislim, otkud sad da dođe ovaj baba, ja kažem, pa tako je, ja nikad nisam o tome govorila. Ja nisam nikad govorila o tome da sam ja odrasla zapravo ovaj, jel,
bez majke, nažalost, jer nikada nisam htjela da me niko sažaljeva zbog toga. Baš iz razloga što su deca i tada, a i sada, maksimalno koristila neke svoje probleme da od sebe prave žrtvu, da im neko progleda kroz prste, da im nešto učini zbog toga što imaju neki problem, ali meni je to bilo ispod časti da ja sada nekom nešto pričam, da bi on meni zbog toga rekao, e sad ona, teško je to tako rasti, pa hajde da joj učinimo nešto. Da budeš žrtva. Ne, nikada. Nisam, ne, apsolutno ne, zato što mi je bilo sramota što se to zapravo nešto desilo, ta bolest moje majke, ali ne zbog toga, ne nego zbog baš upravo iz tih razloga. Zašto bi ja to nekom govorila da sad neko kaže evo sad ćemo joj nešto sažaljevati. Tako je, ne, nikako. I prosto je to bio moment kad su se svi onako začudili kao, i tad su me svi pitali. Ja sam rekla, pa da, jeste, ja živim, nisam ja jedina, verovatno je bilo i druge djece, ali ja nisam razgovarala ni sa kim o tome i nisam znala. Meni je ta moja priča bila takva i to je to. I onda sam shvatila da u stvari mene nije nikakva sramota bila zbog toga. Jer svako bi nešto osjećao, jao kao pa ti si sa sela, ipak će se neko gledati drugačije, ipak si ti možda manje vredan od ove djece iz grada kome su roditelji, ne znam, poznati, doktori, advokati, šta god. Ali ja nemam taj problem. Moja baka je jedna premudra žena bila, jedna vredna i poštena žena. Ja sam preponosna bila na nju. To je bio taj moment kad sam ja shvatila da sam ja naučila jednu jako važnu lekciju i onda samim tim ja u životu više nisam imala nikakav problem sa sobom i sa onim ko sam ja. I upravo sada te stvari u mom poslu meni omogućavaju da ja bez ikakvog problema budem ono što jesam. To je cijela ona priča koja se dalje prožima kroz moj, taj da kažem, radni vek u mojoj firmi od 13 godina. Ekipo, pogledao sam analitiku našeg YouTube kanala koji kaže da čak 80% vas koji gledate Biznis Priče niste subscribe-ovani i ne pratite naš kanal. Ako gledate Biznis Priče i dopada vam se sadržaj koji pravimo, kliknite na dugme subscribe koja se nalazi ispod ovog videa. Vama to oduzima sekund, a nama dosta znači kako bismo dodatno unapređivali naš sadržaj i snimali nove epizode. Ono što je također obeležilo, a spomenulo si, to je sport, rukomet. Mm-hmm. Koliki je sport uticaj imao na kasti i biznis i ono što si napravila? Izuzetan uticaj. Zato sam zahvalna mom ocu. Možda ja u tom momentu nisam ni želala da se upišem na rukomet, da igram rukomet. Rukomet je jako grub sport za žensko, dosta grup sport i tu ima mnogo tuče i dosta batina sam ja dobila, a i drugi su iskreno od mene, tako da pošteno, uzajamno, ništa, niko nije nikom ostao dužan i naučila sam se disciplini. Imala sam jako dobre trenere. Metalac, ženska rukometna ekipa Metalca imala izuzetne trenere. Ja neću da nabrajam neke zato što se ne mogu sjetiti svih, a to ne bi bilo fair jer su svi bili izuzetni. I ja sam puno trenirala, išla sam na sve kampove. Naučila sam se šta znači trenirati u teškim uslovima, šta znači ustajati rano. Ja sam putovala za Trstenik, ja sam igrala na dvojnu registraciju, to se tako zvalo. Ja sam igrala za prvu petoletku i za Metalac, bila sam jako mlada. Ja sam već tada zarađivala svoj prvi novac. Znači to je čak bilo jako rano, ja sam imala tada 17 godina. I nikakav mi to problem nije predstavljalo. Tu sam zahvalna svom ocu što me uputio na sport. Sport si prestala, upisala fakultet. Šta ti je bila tad neka vizija, šta ćeš da radiš u životu? Šta su tad bile ambicije? Da li je to bio sport? Da. Ja sam žela da nastavim da se bavim sportom, ali jednostavno u tom momentu meni se dešava ta jedna situacija da na jednoj utakmici ja sam pala od bolova i nismo znali šta se desilo. I onda smo otkrili da ja imam te neke ciste, policistične bubrege, neku urođenu anomaliju, kako bi to rekla, zbog koje ja ne mogu da se bavim nekom jakom fizičkom aktivnošću. Ja sam morala da prestanem da se bavim sportom. Iskreno, mom tati je to najteže palo.
jer je on imao ozbiljne ambicije sa mnom, ali ja sam nekako tako programirana da ja kad vidim da nešto ne ide, ja se prebacujem na nešto drugo, jer ja tražila sam sebe. Sport je bio deo mog života, bile su to sjajne godine, ali kad sam shvatila da ne može, ok, ne može, zdravlje je najbitnije. U međuvremenu nisam vam rekla, ali to je čini mi se jako bitno, da sam se ja bavila i slikanjem. Ja sam išla na likovne kolonije, gdje god su bile organizovane likovne kolonije, da mi je bilo ok da odem, da nije bilo daleko, ja sam odlazila i sjećam se, nisam ja mislila da ja nešto znam da slikam, ali meni je to bilo lepo, ja sam to voljela, mene to ispunjavalo. I sjećam se, bila jedna likovna kolonija, bili su to onako poznati umjetnici. Osječina je imala finu likovnu koloniju, to je bilo pri tom kulturnom centru. Ja sam bila baš dijete i sjećam se, ja sam odlazila na likovne kolonije, sad sam ja to slikala, ali ja u stvari ne znam šta ja sada slikam, ja nemam pojma, vidim oni nešto slikaju, ja u stvari ne znam koju ja temu da odaberem, jer ja ništa nisam ni učila, bila sam mlada, mi nismo imali ni, imali smo likovno u školi, ali nismo imali istoriju umjetnosti, još uvijek nismo saznavali puno o tome. Ja sam vidjela da jedan umjetnik pored mene ima neku sliku prirode i on to slika. I ja sam pitala, mogu ja to isto što vi, pa mislim, ja to nešto bez veze, ono kao, hajde, kao učestvujem, pa to je lepo. I on je rekao, može, naravno, kao slikaj mala, nikakav problem nije. I otišli smo na ručak i došao je čovjek koji je kao prolazio tu nešto, isto on je bio neki tad još poznatiji umjetnik, kog ja naravno nisam ni znala, i on je tu stao pored naših tih slika, u stvari ta platna su bila tu, i on je pogledao ono moje i rekao ovom njegovom prijatelju, fino si to započeo, dobro ti je ovo, vidiš, malo si promijenio pravac, nešto je tako počeo pričati. A ja sam u stvari shvatila o čemu se radi, ja se tu namestila da ne bude neprijatno, jer to je bilo moje, a ono je bilo njegovo ono drugo, što on nije ni pogledao. I to je nastala onako neki tajac i ja sam kao napravila se tu luda, jer u stvari nisam htjela da... ja sam bila preporosna, da. A nisi htjela da preuzmeš zasluge? Nisam, naravno, jer šta sam ja? Mislim, ja to nisam u tom momentu znala. U suštini sam bila, da kažem, jedno skromno dijete iz jedne obične porodice, kao neka, naravno, čovjek slika, ali kao promijenio si pravac. I onda je on meni prišao i rekao, pa ti imaš talenta. Ja to nisam ni znala, to bi prvi put rekao da ja imam talent za to. I onda sam ja nastavila to da radim, ali sam posle zapravo prestala, jer na početku mog školovanja, ja sam upisala pravni fakultet, ja sam dobila ćerku, ja sam imala 21 godinu, otprilike, ne otprilike, nego tačno tako. Tako da nije bilo uslova da ja nastavim da slikam, tad je bilo bitno gajanje deteta, malo dete i ostalo. Ali te ni to nije sprečilo da kasnije nastaviš ponovo druge stvari? Da. Šta je bilo prvo zaposlenje? To je zanimljiva priča. Da, jeste. Bojana je bila mala, da. I ja sam u stvari upisala pravni fakultet, ali nisam mogla da ga nastavim, jer to je Beograd, putovanje u Beograd. Nije bilo šanse. Naravno, prosto osnujete porodicu, tu ste, brak i sve ostalo, malo je nezgodno da vi sada ostavljate dijete da idete na ta predavanja i to, i ništa, ja sam rekla sebi, ok, završit ću ja fakultet kad tada, ali završit ću ga. Međuvremenu sam krenula da tražim posao. Naravno, gdje ja da tražim posao, ja nemam nikakvo iskustvo, u stvari ja ne znam zapravo ništa ni da radim, samo završila gimnaziju kada pogledamo. I tad je bio, i sad je verovatno, Infostud, jeste, naravno, glavno sredstvo za pronalaženje posla. I ja sam u stvari slala CV gdje god je neko nešto tražio. I mislim da smo svi iz moje generacije koji smo tražili posao tako radili. I ja sam, sećam se, bio je konkurs u jednoj firmi koja je prodavala dijetetske suplemente. Ona je iz Beograda. I oni su mene pozvali na razgovor. Ja sam otišla tamo na razgovor i bio je direktor jedan naš prijatelj iz Loznice. I onda je on tu zna, jel, ko sam i ostalo. I onda mu valjda bilo glupo, pa hajde kao zaposlit ću je. Mislim, on je otprilike odlučivao. Mogao je da
neki svoj sud i mogao je da preporuči. Pa je on rekao, ajde, kao, pomoći ću ti. I ja sam bila primljena. Mislim, ja nisam ni gledala koje se zanimanje traže. Ja sam samo slala CV. Znači, meni nije bilo bitno da oni traže sa fakultetom nekog i sa kojim fakultetom. Ja sam samo slala. I u nadi da će me neko primiti. Jer ja sam htjela da radim. I kad je bio razgovor, ja sam došla i onda su mene pitali, ali zašto si ti uopšte konkurisala kada mi tražimo farmaceute i lekare? Ja kažem, ali ne znam, stvarno, vi ste mene primili. Mislim, postalom, šta me briga kad ste me primili. Da. Mada, uslovi su bili takvi da nije bilo plate. Nije bilo plate zagarantovane, ono, imate toliko i toliko platu, vi imate procenat. To je bio posao prodavca tako, na posao, terenu. Da. Tako, prodavca na terenu. Prodavca dijetetskih suplemenata. Za koji biste vi trebali da imate neku edukaciju, zapravo da budete ili student medicine, ili da ste završili ili farmaciju ili medicinu. Ja u tom momentu, naravno, ništa od toga. I oni su, da, i moraš da voziš. Ja kažem, jel, dobro, jel voziš, vozim. Naravno da ne vozim, ni dan danas ne vozim, jer ja sam položila, ali ja ne znam da vozim. U stvari, sad već više i neću, da. I tako, i ja kao vozim, naravno, sve okej. Okay. Pa ona kao, pa šta sada radimo s njom? Ma ajde kao, okej, okay, ajde ti ćeš raditi, ovaj nije problem. U stvari, odustaćeš ti verovatno vrlo brzo i ja sam krenula da radim. Ja sam dobila teren zapadne Srbije. Ništa, zadatak je jasan. Prodaju se dijetetski suplementi, njih ima nekih 12. Moje je da naučim sve o njima, da posjećujem lekare, da posjećujem apoteke, da organizujem promocije i da povežem taj krug. Naravno, od prodaje, ja od tog procenta, zapravo tog finansijskog iznosa, ja dobijam procenat i okej, okay, ja sam na to pristala. Ja u stvari ne znam, možda su to bili uslovi samo za mene, možda su ostali dobili fiksnu platu. Ja u stvari ništa ne znam, ja samo znam da je to zadatak i ja sam srećna što sam dobila posao i ja sam presrećna i ja idem da radim. Ja sam došla, naravno, šta ćemo, autobus, to je to, idemo, napravila sam plan i ja krećem da obilazim apoteke, krećem da obilazim lekare, ja već imam tu neke konekcije, ja sam tu napravila svoj krug, ja sam napravila svoj biznis plan, koji je apsolutno daleko od pravog biznis plana, ali on je na mom papiru bio moj biznis plan koji sam ja sledila. Šta je bila tu ideja? Šta je pisano na tom biznis planu? Pa idemo ovako. 3 dana obilazimo lekare. Prvo, naučimo sve o proizvodima. Mi imamo lekare koji su specijalnosti od ginekologa do fizijatra, do neurologa, kardiologa. Imamo dijetetske suplemente koji pokrivaju, verovatno, ja mislim, sve specijalnosti. Ja sam prvo morala dosta da učim medicinu. Mislim, ja sam učila. Šta ću ja sada da pričam čovjeku koji je neurolog? A ja prodajem dijetetski suplement koji se u stvari, koji hrani mozak, koji ima vitamin B, koji se preporučuje nakon teških stanja koja su neurološka, nakon, ne znam, šloga ili tako nekih stanja. Sad sam već i zaboravila. Hvala Bogu, ne treba mi to. Ja sam to, ušla sam potpuno u materiju. Moram da kažem, mi smo u toj firmi imali izuzetne edukacije. Svake subote smo mi dolazili. Magistra farmacije koja je radila tu je nama držala edukacije. Ja sam to, to je za mene bilo sveto pismo. Ja sam tu sve naučila. Ja sam izuzetno zahvalna na tome. Sada me podsjetite ako pređem na neku drugu temu, a zaboravim ovo. To je ono što sam ja pre neki dan studentima kojima sam držala jedno predavanje rekla. Ljudi, ja vas molim, ako vam se negde ukaže prilika da radite u nekoj dobroj firmi, bez plate, idite i radite bez plate. Radite bez plate godinu dana. Nemojte odmah da mislite da ste vi Bogom dani i da vi ste došli na posao, vi odmah pitate kolika vam je plata. Meni to kad, tako neko kad mi dođe, meni odmah nije dobro. Ja dobro me pitam, a šta ti znaš da radiš? Gde si ti radio? Koje je tvoje iskustvo? Znači, ne znaš ništa. Te stoga vrati se na početak. Ja se sada vraćam na ono moje. Ja sam tako krenula da sledim svoj biznis plan. Ja sam krenula da ostvarujem prve rezultate. Koliko je trebalo do prvog rezultata? Pa kratko, nije trebalo dugo. Čak možda za 3-4 mjeseca su došli prvi rezultati. Znači nije do tad bilo zarade? Pa, nije bilo. Je bio procena svaka? Apsolutno, ne. Čak prva 2 mjeseca, 3, mislim da nisam imala ništa. Znači si bilo u minusu za karte? Da, karte. Sve sam financirala sama.
ali sam bila zahvalna na prilici. Kad sam vidjela, kada sam upoznala tu ženu koja nam drži te edukacije, ja sam se zaljubila u to. Ja sam pomislila, Bože, kakvo znanje ona ima, šta ću ja od nje da naučim, kako ona lepo priča o svemu, koliko, ja sam sve zapisivala, ja sam bila najveći štreber tu i ja sam to sve upijala. Ja sam naravno krenula dalje da radim i obilazila apoteke i upoznavala ljude, lekare, preporučivala i to. I polako sam ja počela da dobijam finu platu, koja je za to vrijeme bila čak šta više jako, jako dobra. Nakon 7-8 mjeseci do godinu dana ja sam imala platu koju nije imao neki lekar. I to je bilo samo od procenata, znači ništa nisi imala fiksno. Samo procenat. Znači oni su nama dali skalu. Ako prodate toliko, procenat vam je taj, odatle dotle procenat je taj. I ja sam otišla daleko. Niko to nije očekivao. Onda su polako na tim predavanjima počeli da mene navode kao primjer. Pa vidite kako Olgica može, kako je Olgica to uradila. Ja sam znala, to su bila moje kolege koji su završili te fakultete i studije, oni nisu ostvarivali te rezultate. Oni su to znali mnogo bolje od mene, ali njima je falila ta energija na terenu. A ja sam taj čovjek koji kada mu daš zadatak, ja samo tražim način kako ću da ga odradim. Prosto je ta priča u pitanju. Kako je izgledalo to na terenu? Šta je to tebe razlikovalo od svih ostalih? Dođeš, da li je to kod lekara ili... Ja sam znala dobro materiju, dobro koliko može da zna čovjek koji je koji nije iz struke, ali koji se dovoljno obučio. I onda smo napravili plan. Vi preporučujete te suplemente zato što su oni dobri za to i to. Ja sam istražila sve o firmi, imala sam jako dobru edukaciju, znači sve sam korake preduzela koje su trebali i prosto sam, samim tim je to rezultiralo. To je bio zapravo uvod u ovo što je nastupilo dalje, otvaranje Hedera Vite. Onda su ljudi u toj firmi vidjeli da su u stvari oni meni dali veliki procenat. Zapravo oni nisu ni očekivali da neko može da proda toliko suplemenata. I onda su oni to, ja znam, to se nekad i meni desi sada u poslu. Imate tamo onu neki target gdje vi mislite da je to nedostižno i ne razmišljate o tome. Znači, bavite se sa nekim računicama koje su realne. Ali ovo što sam ja uradila je bilo skoro pa nerealno. I onda je došlo do momenta da su oni, pa velika je ovo sad plata, jel? Ne bi to tako trebalo, ajde sad šta ćemo da radimo. I onda su oni meni ponudili posao za stalno ili već ne mogu da se setim. Onda sam ja rekla, pa ja ne mogu, mislim, meni je dete malo, ne mogu ništa. Od toga daleko mi je Beograd, ja živim u Loznici. I onda sam ja shvatila, pa ništa, ja ću da otvorim nešto svoje. Ja ću da radim svoje, ja ću otvoriti svoju firmu i to je to. A još jedna ideja koja mi se stalno vrzmala u glavi jeste, viđala sam stalno nesrećne ljude. Nesrećne ljude koji su dolazili s posla, koji su bili jako nesrećni na tim mjestima na kojima provode više od pola dana, koji nevoljno odlaze sutradan na ovaj posao i jedva čekaju da se završi taj dan. I kao muka im je od života i od posla. I ja sam se pitala, Bože, kakve su to firme, kakvi su to ljudi, tamo su neke koleginice, tamo se svi ogovaraju, tamo je loša atmosfera, tamo je nekako sve strašno. Ja sam razmišljala kako bi bilo lepo da ja jednog dana imam svoju firmu i da tu vladaju neki idilični odnosi. Da li je to uopšte moguće? Da li je moguće da mi budemo, sad je to kao otrcana, jel, kao fora, sada vidim da se to sad provlači, kao mi smo kao porodica. Ali u mojoj firmi ja nisam ja ta koja kaže mi smo kao porodica, to sam ja govorila zapravo ranije, ali sad su moji zaposleni ti koji kažu mi se ovdje osjećamo kao u drugoj porodici, mi smo ovdje kao među svojima.
to oni sada kažu. Ja sam presrećna zbog toga. Znači, to više ne govorim ja, znate, kao ono vlasnik firme, kao mi smo, porodica. Da, mi smo porodica, ovamo, ko zna šta se dešava. Ali ne, to sada oni govore i ja sam stvarno ponosna na sebe što sam ja to uradila. Kod nas vladaju onako, vlada red radi disciplina. Daleko od toga da nije. To jeste i to se podrazumeva. I tu nema pogovora. Ali mislite kako dobro razumemo. Moje zaposlene, žene koje rade u mojoj firmi su majke. Neke treba da se ostvare u tim ulogama. Neke su još devojke, neke, kako bi vam rekla, ima tu različitih priča i svako ima neki svoj problem i svako ima neku svoju, ima to neko svoje, da kažem, i nezadovoljstvo i ima svašta nešto i probleme. Ali mi smo tu kad dođemo da pomognemo jedni drugima. Jer ja sam tu da njima pomognem, jer i oni meni pomažu dajući sebe maksimalno u sve ovo što mi zajedno radimo. Mi stvaramo brend, stvaramo jednu novu vrednost. I ja sam im beskrajno zahvalna na tome. A jesi imala ti ideju tad osnivaš firmu, šta će firma da radi, šta ćeš da prodaješ? Da, pa sticam okolnosti bila sam upućena na tako reći farmaciju, jel? Prosto radila sam to i to mi je nekako bilo najpribližnije. Sad kad bih ja vama rekla iskreno, ja sam htjela da pravim sapune. Ja obožavam sapune. Mislim, ne. Nisam htjela da pravim sapune. U stvari nisam razmišljala nikad prije o sapunu. Ja sam volala kozmetiku. Kao i svaka žena. Ali kako ću ja da pravim kozmetiku? Ja nisam tehnolog. Mislim, ja nemam novac da zaposlim tehnologa. Ja u stvari ni ne znam šta je to. Ja znam da postoje svjetski brendovi u tom momentu 2011. godine i znam da postoji nekoliko domaćih firmi, velikih, ali gdje sam ja tu? Mislim, ja ništa ne znam kako bi ja to radila. I onda je, sad mi naravno sigurna sam neće zameriti, verovatno ti sapuni još uvijek postoje, postao je jedan divan gospodin, ja ne znam kako se on zove, ali on se preziva Zeljković i on imao te sapune. I ja se sjećam njegovih na RTS-u intervjua kada je on govorio o svojim sapunima. Ja sam kupovala te sapune, oni su bili sjajni. I ja razmišljam, zašto ne bih ja mogla da napravim sapune? Pa znam, imaju ljudi koze, imaju mlijeko. Možda bi taj sapun mogao da bude bolji. Možda bi ja nešto mogla tu malo drugačije. Možda bi mogao da bude lepši. Mislim, imam ja tu ideje razne. Dolazi mi taj moment moj iz tog slikarstva. Volim ja lepo estetiku i ostalo. I napravit ću ja sapun. A sjećam se Zeljković intervju. I on kaže, doslovno, svako može da napravi sapun. A stvarno je mogao svako da napravi sapun. I sad može. Imate toliko, toliko imate recepata na internetu. Mislim, možete da ga napravite, kao i kolač. Ali ko će ostati i ko će opstati, to je pitanje. I ja ga gledam i mislim se, vidiš, pravo je čovjek. Ko će opstati? Znači, nije kasno da počnem. Ma sad ću ja da krenem. I sad ja krenem da pravim sapun. Mislim, kako rastvoriti natrijum hidroksid? Pitanje životno. Ja to ne znam. Mislim, ja nisam hemičar. Ja sam pitala komšiju. Ja znam da je komšija bio zapravo hemičar ili kako već. Da mi on rastvori. Sjećam se našeg rastvaranja natrijum hidroksida na terasi. Jer on je potreban da bi se, to je baza, pa nam treba masna faza i tako se pravi sapun. I mi smo to uradili i ja napravim prvi sapun. Ok, upakujem ga ja nekako. To je bilo baš onako, kako bi vam rekla, mislim, iz ove perspektive smiješno. Imam ja taj sapun i dalje, ja ga čuvam. Mislim, ništa to nije bilo posebno. U tom momentu Zeljkovićev je bio mnogo bolji sapun, mislim, realno gledano. I sad je jako dobar. Ja kažem, šta ću sad? Sad moram da ga prodam, jer to je valjda poenta. A koliko si napravila tada? Pa napravila sam jednu seriju. Ja kao napravim seriju tipa 50 sapuna, upakujem i treba da ih prodam. Kome sad da ih prodam? To je pitanje. U Loznici neće niko da ih uzme. Naravno, normalno. To je pravilo. Ko bi to uzeo? Zašto bi meni neko uzeo sapune sad u Loznici zapravo? Sad je druga priča, sad cijela Loznica koristi Hederavit. I tu smo ponosni.
Jer znate kako kažu, najteže je ovaj... U svom selu. Tako je. Ali mi smo ovaj, zaista tu uspeli. I krećemo da prodam, krećem ja da prodam prvi sapun. I u stvari idete na poznato. Ja idem u Valjevo. Gde bih to isto otprilike znam. Ovaj, ja odlazim u Valjevo i sad ima tamo jedna apoteka. Jako dobra. I uglavnom mene savjetuju, nemoj samo da naletiš na Gazaricu, jer ovaj, ona je onako malo, ovaj, neću da kažem, stroga je. Odmah će da te, kao, ništa, to ti ona neće uzeti sigurno, nema šanse. I ja kao, dobro, valjda neću, nadam se da će biti neko drugi, valjda ću imati sreću. Ovaj, tako da nije sreća sve što izgleda u prvom momentu da je jel, dobro, može da ispadne dobro i ovaj, iz drugog pokušaja. Ja ulazim kad ja baš na nju nekako naletim, ali sad nema nazad, ja sam već ušla. I ja sad kao, ono, znate, trgovački putnik, komercijalista, ja dobar dan, dobar dan. U stvari, zapravo nije ni bitno da je firma moja. Ja samo prodajem neke sapune. Ja sam išla iz te perspektive. Zašto bi ja morala njoj da kažem da sam ja vlasnik? Kakav vlasnik? Mislim, ja to pravim i prodajem. Mislim, neka misli da je neka druga firma, ja prodajem sapune. I ja ponudim njoj sapune. I ona meni kaže, ok, uzet ću. Ja gledam, bože, zašto bi sam uzeti? Dobro uzeti, ali zašto bi uzela? Mislim, ne vidim dobro razlog, ali ja idem, ja sam presrećna, ona je meni uzela sapune, ja u stvari ne znam ni zašto, ali sam srećna, prodala sam prve sapune. Znači, krenuće mi, napravit ću nešto. Ovaj, ja se vraćam kući, sad krećem da pravim glicerinske sapune. Sad ja već krećem da eksperimentišem, jer ja i dan danas ovaj, sam poznata po tome. Ja stalno nešto eksperimentišem, kao ludi naučnik. Ništa, kreću glicerinski sapuni. Ovaj, ona meni uzima i te sapune. Ona meni uzima sve. To koje meni bilo sasvim... I prodaje se. I to se prodaje. I kad je ona meni rekla prvi put da se to prodala, ja nisam mogla da verujem. Bože, ko je to kupio? Ja onda shvatam, ja znam šta radim. Se sjećaš prve pare kad si dobila sapuna? Pa sjećam se, naravno, kako ne. Ali hoću da kažem nešto što sam zaboravila, što je jako bitno. Da u tom momentu kad sam ja otvorila firmu i kada sam ja krenula to da radim, mene su ljudi pustili. Moja porodica, oni su mene pustili kao neka radi. Mislim, nikom ništa ne traži, ne opterećuje nas, neka radi, kao pustite je, ovaj, ništa, ne smeta ništa. Ali da tada nije postojao neko ko je verovao u mene, da nije postojao jel, čovjek koji je rekao ti to možeš, ja znam da ti to možeš. A ja sam pitala, jel uvijek volim da pitam. Ja sam pobornik toga, ako ne pitaš, nećeš saznati, sve moraš da pitaš. Sve moraš da saznaš, da naučiš, da ja sam stalno pitala, odakle vi to znate? Kako vi toliko verujete u mene, kada ni ja u tom momentu ne verujem u sebe? On je bio prijatelj moje mame, jako dobar prijatelj moje mame, i on je toliko verovao u mene, da ne da niko nije verovao u mene, niko se nije ni pitao šta ja radim, u stvari nikog nije ni bilo briga. Kažem, ne opterećujem nikog, znači radi i sve je okej. Okay. Ali on je toliko verovao da je on i mene naterao da ja poverujem da ću ja napraviti nešto. E bez te podrške i bez tih reči, ja mislim da ja ne bih istrajala u tome. Jer, znate, vi ste prepušteni, idete negde, radite nešto, tolika je konkurencija, toliko je toga, kako bih ja mogla da uspem u toj masi proizvoda? I zanimljiva je stvar, posle koliko godina kad si je sprijateljila sa tom gospođom koja je kupila sapune, šta ti je rekla, zašto je... Pa da, ja nisam nju ni pitala, mislim, podrazumeva se da su sapuni dobri, a jasno je. I ona meni kaže, ja samo ti nešto kažem, jel se sjećaš kad si došla prvi put kod nas? Ja kažem, pa kako si ne bih sjetila, to mi je ostalo urezano ovaj, u pamćenju. Znaš kad sam ti uzela sapune? Ja znaš što sam pomislila? Pa ne znam, da su dobri sapuni. Kao ne, ovaj, tu sedi ovaj brat jel, od mog muža i ja razmišljam, evo ova mlada devojka, pa super, taman, ovaj, taman za njega, pošto si već došla tu, pa ja ću vas da upoznam. A onda kad si mi rekla, ali ja sam udata i imam dete, ja sam kao,
pa gotovo je, sad sam već uzela, kao, nema nazad, kao, uzela sam sapune. E, tako da sam prvi put imala sreću. Tako da sam prve sapune prodala isključivo na sreću. Mislim da se ne lažemo. To je bilo. I tu kreće da i proizvodnja, prva serija je otišla. Tako koliko je dugo trajao taj početni period dok se nije zavrtilo nešto veće? Da. Trajao je poprilično, par godina. To su bili sapuni. Sada, znate kako, graditi brend u Srbiji, to nije ni malo lako. Uopšte graditi brend bilo gde, ali u Srbiji sad ja bih imala puno toga da pričam na tu temu, kupujemo domaće i ostalo. Nismo mi još svesni toga, nismo mi svesni koliko su naše firme dobre, koliko mi imamo kvalitetnih firmi. Naravno, to momente kad sam ja počinjala nije ni bilo govora o tome, ja sam bila tek početnik i ništa nisam znala. Možda je zapravo i dobro što ništa nisam znala, jer da sam znala, ja bih se verovatno i uplašila i odustala. Tako da je nekada dobro kada ne znaš jesi ti blažan u tom neznanju i ti ideš kao dete, ti ne znaš za strah i ti guraš, ti guraš naprijed i ne znaš ni šta će biti, ali koračaš. Bilo je teško, par godina je bilo jako teško, ja sam se često pitala šta ja sada da radim, šta bi bio moj sljedeći korak. Verujte da su te godine prošle onako meni u nekom, ne mogu da kažem, sad mi je jako teško i da se setim, jer ja sam puno mozgala o svemu i svačemu. Šta bi ja to mogla da napravim? Šta bi to bilo inovativno? Šta bi to bilo drugačije? Po čemu bi ja to mogla da budem prepoznata i poznata? I onda je došao opet moment moj osvješćenja kad sam ja shvatila da u stvari oko mene vlada lažni marketing. Da je on sve prisutan. Da vi kupite nešto, privuče vas reklama, vi kupite, date novac i vi u stvari shvatite da ste vi u najmanju ruku prevareni, mislim, ili da niste dobili ono što ste očekivali. Ja shvatam, pa nama fali kvalitetan proizvod. Nama treba dobra kozmetika. Nama treba da neko nešto napravi, a da zna šta je unutra stavio, ali da bude to što bi rekli, to je ono moje, ono od mog vaspitanja, čestito, pošteno, tačno, onako kako treba i da proda jednu pravu vrednost, a ne da smisli celu priču vezano za marketing i kako će to ostaviti utisak na krajnjeg kupca, a u stvari vi ćete mu prodati bilo šta, jer je bitno da on kupi, da vi zaradite novac. E sad, to iz ugla biznisa verovatno nije dobro, jer verovatno veliki biznismeni i milioneri verovatno razmišljaju drugačije, razmišljaju samo o ciframa. Ja uopšte nisam razmišljala o ciframa. Ja sam razmišljala da ja imam dovoljno, da je meni to dovoljno, da je za moju porodicu to dovoljno, da je to za ono što sam ja htjela, meni to sasvim ok, ali ja hoću da napravim nešto jako dobro. I ja sam onda krenula tim putem. Ubrzo ja saznajem da je to teži put, da je to najteži put i da je to put koji će da traje najduže. Ali ja shvatam da je to put koji će da me odvede tamo gde ja želim i to je ono po čemu ja želim da mene ljudi pamte. Jer je meni uvek bilo to u glavi, mi smo svi rođeni sa nekom, u stvari mi imamo svi neku svrhu postojanja, zapravo bi tako trebalo da bude. Nismo došli na ovaj svijet da projurimo kroz ovaj život i kao ja opet svanuo je novi dan, šta sada radim, samo da mi prođe dan, šta ću od života. Meni je dan kratak, meni je žao što meni dan ne traje duže, ja ne mogu sve da stignem u toku jednog dana. Tada sam ja shvatila da ja hoću samo kvalitet i ja sam dugo, dugo radila na tome da naši proizvodi budu jako kvalitetni. Čak i danas u dobroj meri smo uspeli da ljudima objasnimo koliko mi imamo kvalitetne proizvode, ali mislim da nam tek tu predstoji jedna velika borba i jedan ozbiljan put. Jer sam ja imala tu situaciju da ako nešto nije bilo savršeno, da ja to menjam. Ja sam znala da ako mi se neki proizvod ne svidi,
kako ja zamišljam da on treba da ima svoju svrhu, namenu, zbog čega, kako, zašto, da li ga koža dobro upija, da li je prošao na ispitivanjima. Mislim, ja sam znala da tu celu seriju bacim. Ja pravim ponovo. Mislim, ja sam radila na svoju štetu. Jako puno. Ali ja sam srećna zbog toga. Jer ja sam došla tamo gde sam ja u stvari želala. I ja sam došla do toga da kada neko kaže Hedera Vita, da on zna da je to sinonim za kvalitet. A koliko dugo je trebalo da prođe da bi ti rekla uspjeli smo, napravili smo to što smo htjeli? Prvi put kad si rekla uspjeli smo? Mi smo otvorili svoju prvu radnju za vrijeme korone. Odnosno, naša prva radnja je bila u Loznici, ja nju ne računam. To nam je radnja. Nulta radnja, da, to nam je sve. To nam je kao bio život. To je cijela Loznica kupovala u toj radnji. I ljudi sa strane koji su dolazili u Loznicu, dolazili su da kupuju. Otvorili smo kad je krenula korona. E onda u Beogradu na Cvetnom trgu. To smo otvorili radnju. I kada sam ja došla tu, naravno ja sam toliko zauzeta. Ja te radnje otvaram zajedno sa majstorima, ja radim, mi nemamo koncept. Mi sada tek imamo koncept kako će naša radnja u budućnosti da izgleda. Do tada mi nismo imali koncept. Ja sam sve svoje objekte sa svim mogućim majstorima prošla. Što znači da sam ja jako dobro naučila te stvari da bi ja sada apsolutno mogla da otvorim jednu građevinsku firmu, mislim, bez ikakvog problema, jer ja znam sve od početka do kraja. Tu ne može niko da mi proda maglu. Kada sam ušla u radnju, krenuli su da nam ulaze žene da kupuju proizvode i kada sam, znate kako, od ljudi u Loznici kad čujete, to su ljudi koje manje više znate, ali kada vi krenete tamo u Beograd, jer to je, nama je Beograd ipak nešto uzvišeno bio u tom momentu, i kada one tamo govore kako su njima te kreme dobre, kako su njima sapuni odlični, kako se razlikuju, kako... Ja tada počinjem da se, u stvari, osvešćujem da sam ja uspela da uradim ono što sam htjela. Da su ljudi počeli da prepoznaju kvalitet. I onda, ali onda vam sve to ide brzo. Sve to ide brzinom svjetlosti. Jer sada, znate i sami, posao ide toliko brzo da vi neke stvari ne možete da propratite. Onda je druga radnja, treća, četvrta. Milion projekata. Mi smo krenuli da radimo uslužno. Neki ljudi su se promijenili. Došao je novi tim tehnologa. Naši konsultanti sa tehnološkog fakulteta, sa farmaceutskog fakulteta. Jedan predivan tim ljudi koji su fokusirani na stvaranje i koji su fokusirani na kvalitet. Naravno, tim dizajnera koji sam uključila u sve to. U stvari, ja spoznajem šta je zapravo moja uloga u svemu tome. Ja sam onda vidjela šta ja radim, jer do tada ja sam nešto svašta radila, i sve i ništa. U stvari, moja najveća vrlina, u stvari moja sposobnost, jeste da okupim ljude i da ih povežem, da zajednički stvaramo jednu novu vrijednost. Znači, mi imamo različit spektar ljudi u našoj firmi, ali ja sam tu da ih motivišem, da ih okupim, da dam ideju i da napravim tim. Znači, daleko od toga da sam Hedera Vita ja. Ja jesam bila u startu, ali bez svih ljudi koji su tu sada i koji su bili ranije tu, i bez tih ljudi koji su mi davali podršku, a bilo ih je malo, Hedera Vita ne bi postala to što jeste. Znači, ja sam prosto ta osoba koja može da poveže različite ljude u jednoj istoj nameri. U početku ste bili izvozno orijentisani. Koliko se to danas promijenilo? I danas smo mi dosta izvozno orijentisani. S tim što smo sada malo mudriji i pametniji, moram reći da sam i ja porasla zajedno sa svojom firmom, jer mislim da je to jako veliki problem kada vlasnik brenda ili firme ili ne znam, bilo kog biznisa ne raste zajedno sa svojim poslom. Kada ga posao preraste, to je problem. Ja sam morala u međuvremenu da se jako puno usavršavam, da radim na sebi. I ono što sam ja najviše uspjela, pored svog znanja koje stičem i koje, zbog kog mi je teško što ne mogu sve u isto vrijeme, ja bih na 100
kurseva, išla na, upisala bi fakultet, sada još jedan, ja bi sve. To mi je žao što nemam vrijeme. Ja sam uspjela da se nekako da nekako shvatim taj moment da moramo i zajedno i ja i firma u isto vrijeme da se nadograđujemo, da bi u jednom momentu bili prosto to što jesmo. Sad mi je misao pobjegla. Bila pitanje vezano za izvoz. U startu je izvoz, to bila jeste. Velika brojka. Šta tako ste to naučili? Rekla ste da se promijenilo nešto. Ja sam bila u startu taj neko ko reaguje na prvu, ko sve hoće, dajte izvoz. Neko nas pita za distribuciju, hoćemo, idemo tamo, idemo vamo, idemo na ovo tržište, idemo na ono tržište. Mi smo zapravo mogli proizvode da izvezemo svuda, jer nama neko kad dođe vidi, mi imamo radnju, mi smo napravili brand i mi smo krenuli na razna tržišta. E onda se u startu... Gdje ste sve prodavali tada? Pa mi smo prodavali proizvode po celoj Evropi. Mi smo izvezli u Ameriku. Mi imamo firme za koje radimo koje prodaju i dalje po celom svijetu. Mi imamo brendove koje smo napravili koji se zapravo prodaju širom celog svijeta. Mi imamo dostavu za cijel svijet. Imamo neke brendove za koje vi recimo ili publika i ne zna da su naši brendovi. Ali to će sve u jednom momentu biti grupacija Hedera Vita. Ali kada tako gledamo, naši proizvodi su, mislim, nema gde ih nema. Ali što se Hedera Vita proizvoda tiče, to smo malo zaustavili zato što sam ja vremenom shvatila da ja moram da nađem pravog distributera, nekog ko će poznavati naše proizvode i naš brend jednako dobro kao i ja. Neko ko će se maksimalno posvetiti tome. Mogu da kažem da sam u ovom momentu ponosna na našu prodaju u Slovačkoj, jer tamo imamo izuzetnog distributera, nama se proizvodi prodaju u Sloveniji, u Makedoniji, u Hrvatskoj. A šta to čini izuzetnog distributera? Čovjek je maksimalno posvećen našem brendu. Mi smo tako napravili dogovor, a to je ona mudrost koju stičete vremenom. Dolazilo je puno ljudi koji su tražili distribuciju za, mislim, mi smo mi sad neki ultra poznat brend za koji zna ceo svijet, ali ja moram da vodim računa o svom brendu iako je on još uvek mali. On je čovjek došao, ja sam u njemu prepoznala zaista iskrenu ideju i prosto tu emociju koju je podijelio sa nama da će on taj brend prodavati jednako dobro kao da smo to mi na tržištu Slovačke. I u razgovoru sa njim više puta, ja sam i otišla tamo, ja sam rekla, ok, ja vam mogu da dam distribuciju za Slovačku, ja znam da ćete vi napraviti čudo. I on je upravo to i uradio. Mislim, mi smo se tako brzo proširili tamo, ušli smo u velike sisteme, sada ulazimo i u još veće sisteme, tako da pametno sam uradila. Ali sam pre toga i grešila, ali naravno na svojim greškama se učiš, pa mislim zašto bilo bi potpuno glupo da grešim, a da ništa nisam naučila. Znači sve ono što sam grešila ja sam u međuvremenu ispravljala. Tako da sad smo malo više orijentisani da u Srbiji postignemo određene rezultate, da razvijemo taj drugi deo firme koji se odnosi na uslužnu proizvodnju, a da onda tek krenemo na tržište celog svijeta sa brendom Hedera Vita. A to ću vam ispričati do kraja, na koji način. Je li ti bilo teško ili si osjećala da ti je teže u biznisu, da napraviš biznis zato što si žena? Ne. Ne, to me često pitaju kako je biti žena. Kako, žena preduzetnik u svijetu, čini mi se da kažu muškarac, muškarci u biznisu, jel tako? Jo, uopšte ne mislim da je ovo svijet muškaraca u biznisu. Ja u stvari uopšte ne gledam ko je s druge strane. Ja čak ne mogu ni da se setim. Mislim, verujte mi, ja idem na sastanak, meni je bitno koja je firma i šta ta firma radi. A da li je na čelu te firme muškarac, žena, ili da li sa mnom pregovara muškarac ili žena, mislim, to ništa ne mene. Jesi imala ti prepreke neke? Ne, apsolutno. Jer sve vam je do toga kako se vi postavite. Mislim, ja sam se postavila onako kako smatram da treba, kao neko ko reprezentuje svoju firmu i to je to. I tu se sva priča završava. Da li mi je lakše sa muškarcima ili ženama? Iskreno, ja više volim da radim sa ženama. I u mojoj firmi rade žene. I nekako to su ženske priče. To je ženska firma. Kozmetika je nekako ženska stvar. Mada,
polako postaje sve više zastupljena i u muškoj populaciji, što je vrlo dobro i treba da bude tako, ali nekako mi se čini da mi je lakše sa ženama, jer žene nekako razumeju problematiku daleko toga da neki muškarci ne razumeju mnogo dobro, čak neki razumeju i bolje, ali ja više volim da radim sa ženama, da se ne ljute muškarci. Nastavila si biznis raste, međutim ušla si u neke nove oblasti. Šta je bilo prvo? Da. Salon? Bio je salon, da. Ja sam u stvari pobornik toga da čovjek treba da misli srcem, jel, kako bi rekla, da prvo ta emotivna strana treba da se posluša, da treba ipak poslušati i instinkt i uraditi onako kako ti srce nalaže. I ja sam imala, to jest imam i dalje drugaricu sa kojom sam stalno pričala o tome kako bi bilo lepo da imamo kozmetički salon. I šta bi sa tu nama bilo lepo? Pa bilo bi lepo da mi odemo u taj salon i da tu nema 300 žena koje pričaju sve u glas, koje, mislim, meni je neprijatno. Ja volim da sam sama, volim da se odmorim, da me niko ništa ne pita, da idem na masažu, da mi bude lepo. A ona je neko ko obožava sve te spa tretmane, ko obožava da masira, ko je zaljubljenik u to. I ja tako nekako sedim s njom i gledam je i razmišljam, ma ti si rođena za taj posao. A ona meni kaže, ma ti si rođena da napraviš neke biznise, da ti to sve povežeš. Ja znam da ti to možeš. A ja njoj kažem, ja znam da ti to možeš. I mi smo se tu tako našle i sad neko nas da je čuo, rekao bi, ove dvije stvarno ne znaju. Ove su pale s Marsa, znači strašno. I onda ona meni kaže, treba ti da otvoriš salon. I ja kažem, treba, upravo si. Ja odlazim sutradan u firmu i kažem, ništa, vi ćete se sad iseliti iz ovih kancelarija. Tu je bila kancelarija, tu je bilo moje računovodstvo i ne znam šta smo tu još imali. Ajde, mi ćemo da idemo u neku iznajmljenu kancelariju, ja ovdje otvaram salon. I ja se sjećam, imala sam, tad su svi bili stariji od mene u firmi. Sad imam, već su svi skoro mlađi, sad sam već i ja, nisam više tako mlada. I oni su ljudi mene gledali kao, dobro, Olgica, salon, pa ti baviš se proizvodnjom kozmetike, kakav sad salon, šta će ti salon? Ja znam zašto, samo vi mene pustite. Ja sam njih iselila, ja sam kupila stolove za masažu, ja sam tu moju drugaricu bacila da masira. Zašto ona masira? Zato što ona kada izađe iz sobe za masažu, ona meni kaže, ti ne znaš koliko sam ja uživala. Ja kažem, jel moguće? Ne treba ti da uživaš, treba da uživa klijent. Ona kaže, pa i on je uživao. I onda sam ja shvatila da koliko je ti spa tretmani, koliko je to lep, koliko to oplemenjuje čoveka. I ja sam prosto shvatila, ok, ja hoću da imam salon, to ćemo polako. I ja sam imala viziju, ali to niko nije shvatao. Ja ću za 10 godina da u tom salonu radim edukacije sa proizvodima koje ja pravim. Ali da sam ja to nekom tada rekla, nikome ne bi, prosto bi rekli, ti previše maštaš, ti stvarno previše fantaziraš. Mislim, i rekli su mi kao, pa to stvarno, mislim, 10 godina, pa ko znaš da će biti s nama za 10 godina. Ali ja neću da razmišljam danas do sutra, ja samo mislim, ja imam takve ideje. Mislim, takva sam, šta da radim, to je to. Tako smo otvorili salon koji dan danas radi u Loznici, koji je divan, koji se sada širi. Mi tu imamo već koliko, ne znam, 5-6 zaposlenih. Imat ćemo još. Tako da i na njega smo ponosni. Ali tu nisi ni tu stala. Ne, naravno. Kozmetika, salon, pa šta ćemo dalje da otvaramo? Pa ništa, tehnički se dešavaju stvari, morate da radite neku kompenzaciju. To je u poslu normalno. Mi prodajemo, ne znam, zdravim hranama, veleprodajama, mi treba da uzmemo neku robu od njih. Šta ćemo mi s tom robom da radimo? Ja sam jako slaba u toj trgovini. Ja ne znam da pregovaram. Eto, uopšte to ne mogu. Znaš to. Da prodeš, a ne znaš da pregovaraš. Ne znam da pregovaram. Meni kad neko kaže to košta, a košta toliko, okej. Okay. Zato što ja polazim od sebe. Ja neću reći ovo košta, znate sad ovo košta 100 dinara, a u stvari onda mi ti pitaš može niže, ja kažem može, a može još niže, može, ne može, to je toliko. I ja u stvari ne znam to tako i neću da znam i uopšte ne želim. I ja, hajde, otvorit ćemo, šta ćemo da radimo s tom robom, treba da je preprodamo. Ma ne mogu ja da je preprodajem, mislim, ja nisam trgovac te vrste. A ne možete ni da pojedete. A ne znamo, da ne znamo šta ćemo, otvorit ćemo zdravu hranu, što je najmanji problem, kao otvaramo zdravu hranu.
I sada mi otvaramo radnju zdrave hrane u Loznici, isto na jednoj jako lepoj lokaciji. I ta zdrava hrana nam je isto tako divna. To je sve onako fino, pod konac, sve je sveže, sve je. Ljudi je tako doživljavaju. Meni je to jako bitno. Te smo mi, neke to je jedna mala zdrava hranica, ali tu je sve kako treba. I, i to je jedan od biznisa koji ja također planiram da širim, ali sad nemam vremena. Umeđu vremenu sam otvorila još nešto, pa onda šta si još otvorila? Opet ima veze sa hranom. Da, ima veze sa hranom. Eto stvarno, ako mi verujete, ne znam ni kako se desilo. Ne znam šta mi je bilo. Mene sad mogu da povežem kako je do toga došlo, ali viziju sam imala. Opet bih slagala da nisam. Ja sam imala viziju, ali i pre godinu i po dana da sam je rekla, i govorili su mi ljudi, kakve veze sad ima hrana sa Hederom? Ajde sad, umeš li ti to da objasniš? Ja kažem, umem, ali neću. Umem, ali neću. Tako da pustite me. Znači, nemojte me ništa pitati, ja otvaram i to je to. Ja i Branislav mene vozi, jer ja ne vozim, i mi tako stalno idemo po nekim restoranima i mi stalno to komentarišemo. Bože, na prste jedne ruke bih mogla da nabrojim dobre restorane gde sam koje sam upamtila. Da je tu bilo sve kako treba, da je tu bila i usluga i hrana i da je sve bilo i kolač i sladoled i sve. Nego uvek nešto fali, uvek imam neki utisak, ono, puno je, ma kao, evo ti to, jedi, aj zdravo, to je to, lepo je, nije lepo, i da nije lepo, ti jedeš. A jesi komplikovan gost. Da, jesi, da, kao šta tebi ništa ne odgovara i to. I ništa, mi tako puno radimo, puno putujemo, jedemo stalno po tim nekim restoranima, kafanama, nazovi kako hoćeš i to. I ja stalno pričam njemu, bože, kako bi ja, u stvari, ja kažem, ja bi otvorila neki hotel, restoran, nešto bi, ma samo da mi sve bude kako treba. I onda mi kaže, dobro, ajde, molim te, nemoj razmišljati, samo misli o ovom poslu, nemoj ništa. I on tako mene vrati me na zemlju. I dobro, meni se dešava da čovjek koji ima lokale u centru grada dođe i on mene zna iz grada, ali on mene ne zna ništa posebno. Ja njega znam jer je on jedan divan onako čovjek, stariji. Ja uvek sam ga poštovala, uvek mi je bio tako neko, kome se onako uvek volim da se javim i sve. I onda on kaže, ej Olgice, imam što da ti kažem. Iako, da, imam neki lokal, hoću da ga izdam i neću nikom da kažem, hoću tebi da ga izdam. Ću vidi sad, hoću meni da ga izda. Što baš meni? Pa, eto, ovo je dobra lokacija, ja hoću tebi da ga izdam. Dobro, rekao, okej, okay, ništa sad, nemam, kad mi čovjek tako lepo rekao, ja sam vaspitana, mislim, prosto tako da ne mogu to da odbijem. Ja kažem, dobro, okej, okay, uzet ću, ne smijem ja to kući ni da kažem, jer mislim da će to biti drvlje i kamenje na mene, kako, još jedan lokal, još jedan posao, pa ti ni ovo ne možeš da stigneš, a ti ćeš sad još nešto da radiš. Mi smo mislili da to ne mogu da stignem u tom momentu. Sa dvoje dece ne možeš, mislim, hoćeš da budeš sve kako treba i još nešto, nema šanse. Međutim, za par dana dolazi žena koja ima lokal pored i kaže, Olgice, ja hoću da izađem iz tog lokala, hoćeš ti da uđeš u taj lokal? Čako, vi ste se nešto dogovorili, mislim, neka prevara, da, ali ja ne znam zašto, ali to je stvarno dobra lokacija. Ja hoću, mislim, naravno da hoću, ali uopšte ne znam što ću ja tu da radim. Ja ne mogu da predajem Hederu, jer Hedere već ima u Loznici zaista puno. I mi izuzetno dobro prodajemo Hederu u Loznici, to je sjajno. Ne možemo više, mislim, još jedna radnja, bit će previše, mislim, još jedna ogromna radnja, ne možemo. I ja razmišljam, to mesto koje oni meni nude je sjajno mesto za nešto, neku uslužnu delatnost. Znači, zapravo, da se prodaju kolači, da se prodaje sladoled i tako. Da ima neku baštu, jer je tu, to je šetalište, to je jako prometno. Ništa, ja dođem u kancelariju, kažem, uzela sam ova lokala. Finansijski direktor me pogleda kao, tva lokala? Misliš da je sad vreme za to? Ma, vi samo reko to vaše, a ja ovo moje radim, a vi se brinite o brojkama, ako negde zaškripi vi mi recite da sam preterala, to je to, nemojte me ništa pitati, bit će to sve dobro, ja njega tešim. A mi kaže, nemoj, Olgice, nije momenat.
ali šta da radim, ja sam se dogovorila. I ništa. Ja kažem, otvorit ćemo poslastičarnicu. Ja mislim da on čovjek se umalo i on je svjestio. Ali i on je vaspitan, pa kao, dobro, ajde, rješit ćemo to nekako polako, ajde, vidjet ćemo. I u stvari ja dolazim u kancelariju i kažem ostalima, kažem u mom timu, marketing i ovom ostalom, ovoj omladini, i ljudi, hoćemo da otvorimo poslastičarnicu. Oni kao, da, kako da ne, naravno. Ja vidiš, ja imam podršku, oni hoće, mislim, ja šta meni treba, imam ljude, ja otvaram to lagano. Ništa, otvaramo. I onda za par dana sređujemo mi lokal, to je bilo strašno. Opet ja s majstorima, dobro ima veze, ja hoću da to bude kako ja hoću, ja moram da budem tu. I ja se umeđu vremenu sjetim, aha, poslastičarnica, čekaj, a treba mi ona mašina za pravljenje sladoleda, a ko će pravi kolače? A ti frižideri, zamrzivači? Ja sam, znači, totalno bila u bunilu. Šta sam ja uradila? U stvari, neću da kažem od onako lepog života, jer on je bio i tada turbulentan. Ja otvaram poslastičarnicu, ja ću da radim sa hranom. Ja uopšte nisam normalna. Ja kao, ali dobro, nema nazad, jer kako reći nazad, jer oni su navikli da sam ja ta. Ja kad dođem i kažem idemo naprijed, oni idu svi. Mi smo zato i pobeđivali u mnogim našim bitkama. Mi smo zato neke stvari uradili, jer prosto ja kad im kažem ljudi mi to možemo, iako ja nisam sigurna da možemo, mi to sve ostvarimo. Jer oni prosto utičem na njih. Ali dobro, ja sam tada jedno dva mjeseca onako ustajala od 5 i do 7. Nisam uopšte taj tip žene, teško mogu da zaplačem, ne ide mi tako lako. Ja se onako dobro isplačem, ali kad svane meni bude lakše i kao idem ja sada radim, završit ćemo. Otvorit ćemo, završit ćemo. Mi nemamo ni profesionalni ljude koji su profesionalci u upravljanju kolača, mi nemamo ništa. Ja upoznajem ljude u Beogradu koji predaju sirovine. Ja kažem, sad je jul, ja otvaram to u septembru, u oktobru najkasnije moram da otvorim jer ja plaćam kiriju. Oni meni kažu, pa Olgice, pa ne može to tako, pa ne ide to tako, pa mislim to niko nije tako otvorio, mislim to treba godinu dana, pola godine, moraš da... Ništa se vi ne sekirajte, ja ću to brzo sve da uradim. Mislim da mi niko nije verovao. Ali prosto sve može kad hoćeš. Mislim, moraš. Nemaš druge, nemaš izbora. I ja sam to lepo, hajde, idemo, raspitam se ja. Sladoled, mašina, kolači, jedno po jedno. Mnogo je bilo teško. Preteško. Jer to je hrana, to je ogromna odgovornost. Meni je to bila ogromna odgovornost. Posebno što je to potpuno drugačije od onog što ja radim. I tu je isto velika odgovornost, ali ja sam to savladala. To je materija kojom ja vladam. Ovo je za mene nešto potpuno novo. I ja sam početnik u tome. Sad, da ne dužim, uspjeli smo mi to da odradimo. Mi smo to otvorili. Oktobar je ispoštovan. Oktobar, tako. Oktobar je bio. Ja slaba zato imam, jer meni vrijeme prolazi onako. Ja nekad ne znam ni koji je mjesec, koliko posla imam. Oktobar i otvaramo mi to. Super, mi smo to otvorili tako što smo odšklinuli vrata, nismo najavili nikakvo otvaranje, jer vidjeli smo da se priprema ogromna gužva, jer su ljudi bili prosto željni nečeg novog, jednog novog koncepta, nečeg lepog u gradu. I mi smo samo onako odšklinuli i ljudi su krenuli da ulaze, a mi nismo uopšte spremni za to. Jer niste imali balone ispred. Ništa, nismo imali. Mi smo imali smo neke balone, ali to je bilo kao otvaramo, ali da niko ne zna. Jer ako nas neko pita jeste otvorili, mi ćemo reći da otvorili smo, ali nećemo to na sva zvona. I tako je to krenulo. U međuvremenu ja dobijam nagradu za jednu od 40 najboljih preduzetnica svijeta. Ja treba da idem u Madrid da dobijem nagradu. I to je bilo sjajno. I to je bio novembar ili oktobar, novembar. To je bilo baš tu kad smo otvorili. Jao, Bože, ja razmišljam da ja otkažem to. Jer ja trebam njima tu. Jer meni je veći problem da mi dođe neki čovjek iz Loznice koji zna mene, koji zna da sam to ja otvorila i da vidi tamo da nešto nije kako treba. Jer kuću ja od sramote. Mislim, ja imam ogromnu odgovornost. Ajde nekako oni mene nateraju, idem ja da primim tu nagradu. Ja dobijem nagradu, naravno pratim na kamerama svo dešavanje, sledećem na aerodrom, vidim
to je bila subota, sjećam se, to je bila nenormalna gužva, ja ostavljam kofere, odlazim u poslastičarnicu i odmah za sudoperu. Ja sam se tamo sudova naprala, mislim, mnogo, nisam najviše, nisam sigurna, ali mnogo. Ja tu peram sudove i ljudi onako ulaze i sad su oni mene propratili to dešavanje, dobijanje moje nagrade, ali u sljedećem momentu ja sam tu i peram sudove. Ja se sjećam koji je to bio šok. Ali ja kažem, ljudi, ali šta je problem? Mislim, nije sramota raditi, ja, bar mene znaju kao neko ko radi svuda i sve. Tako da je meni to sasvim normalno. I ja sam i sad tu kad dođem, mene pitaju sad ti uživaš, verovatno, u svojoj poslastičarnici. Ja tu kad dođem, ja odmah uzimam nešto da radim. Jer to je ovaj prosto, što bi rekli, rupa bez dna. Tu stalno možeš nešto da nadograđuješ, tu stalno moraš nešto da inoviraš, da radiš, da... I mi smo uvek svi tu fokusirani da ovaj, kad dođemo tu nema stajanja, jer prosto želimo da pružimo ljudima kvalitetnu uslugu i da sve bude na visokom nivou. Jako je teško jer smo mi uzeli puno toga, puno različitih stvari tu ima i sve to teško propratiti, ali mi se trudimo i imamo još na tome da radimo. A kako sad menadžuješ različite opet grane, imamo zdravu hranu, s druge strane poslastičarnicu, ugostiteljstvo, ovamo kozmetiku, uvoz, izvoz. Kako to koordinišeš? Smijali smo se prije neki dan u mom rokovniku, šta piše? Imamo zakazano otvaranje radnje u Crnoj Gori, nabavljanje lopti za ovaj san liniju, nabavljanje nekih sokova za poslastičarnicu, uvođenje, ja sam tu za uvođenje novih stvari, ali kod mene je od lopte do kolača, sladoleda, cezar salate, pečenog badema, do stola za masažu, to je sve ovaj opseg mog delovanja, ali... ja imam odlične ljude u timu i svi oni rade svoj posao. Ja jesam uključena u sve, ali ja sam tu da dam neke instrukcije i da na kraju, kada se nešto završi, da odobrimo da li je u redu ili nije. Ali na kraju krajeva ja više nemam ni taj problem. Oni već sami znaju šta im je posao i tu smo jako dobro zapravo te stvari doveli do tog nivoa da svako zna šta mu je posao i da je svako odgovoran za svoj posao. Jer to je ono što mi koji imamo male biznise, mi koji počinjemo od nule, se teško oslobađamo onih starih navika da mi moramo sve i da mi radimo sve. Ja sam to shvatila pre par godina i jako puno sam radila na tome, ali ja sam radila na ljudima. Ljudi su tu najbitniji, tako da najbitniji resurs u mojoj firmi jesu ljudi u koje sam ja ulagala, u njihovo znanje. Naravno, bitno je da sam odabrala i prave ljude i stoga ja nemam sada problem. Ja mogu da balansiram svim tim poslovima jer imam na koga da se oslonim u svemu. E, sama si spomenula odgovornost. Koja je razlika kada ti stojiš ispred brenda i pošto imate taj deo gdje vi pravite uslužno za nekoga, ja napravim neki svoj brend, međutim ja ne stojim iza tog brenda, ne vidim se, čak se trudim da niko ni ne zna da je moj brend. Koja je tu sad razlika i u kvalitetu i u celoj strategiji za kasnije? Pa, ogromna je odgovornost. Jer tebi neko može u lice da kaže, ej, ovo je problem, ovo nije. Ja nemam taj problem da izađem na ulicu i da neko kaže, eno je Olgica, ona je vlasnica Hedera Vita brenda, ili da odem u radnju, da me tamo sretne 20 žena, da ja sa svima razgovaram i da one meni pričaju kako su kupila neki proizvod, kako im je delovao, da li su zadovoljne, da li nisu. Ako nisu zadovoljne, ja sam uvek tu da saslušam zašto nisu zadovoljne, da porazgovaram sa svojim timom u čemu je problem. Naravno, to je sad mikro sfera delovanja, ali upravo to je draž svega toga, jer vi znate ko stoji iza tog brenda. Vi znate ko je to kreirao. Ja se ne krijem. Ja nemam taj problem da se krijem. Ja sam vidjela mnogo stranih brendova gdje vi uopšte ne znate ko stoji iza tog brenda. Mislim, ne morate vi da znate čovjeka, nije to problem. Ali vi uopšte ne znate koja ideja stoji iza tog brenda. Vi ste samo jedan mali potrošač koji
je u stvari tu da bude opčinjen nekom reklamom i da kupi taj proizvod. I sad, da li ćete vi shvatiti da ste vi bacili pare ili niste bacili pare, mislim, to nikog ne zanima. Mislim, to je apsolutno nebitno. Vi ste samo neka brojka tamo statistička, vi ste taj procenat potrošača koji će kupiti zato što je kliknuo na reklamu, reagovao ili nije reagovao. Znači, vi ste samo neki tu neki alat da bi neko znao kako bolje da ovaj, plasira nešto i da uzme novac. Moj put je bio drugačiji, samim tim je mnogo teži. Ja sam pristala da budem taj, što bi rekli, čovjek kome će svako moći da priđe. Ja insistiram na tome da svaku kritiku i svaku lošu recenziju pročitam ja, da vidim da li je to možda zlonamerni komentar ili to stvarno ima osnova. Jer ja vrlo često se vraćam unazad, mi vrlo često provjeravamo kvalitet proizvoda. To sam isto prije neki dan razgovarala sa nekim, i ja kažem, ja smijem slobodno da kažem, evo uzmite bilo koji proizvod sa police, neke uvozni brand, da me ne mrze ovi ljudi koji uvoze kozmetiku, ali ja moram da branim naše domaće, jer prosto mi smo tu da se borimo jednako kao i oni. Stavite taj proizvod, pošaljite ga na analizu kvaliteta, pošto postoje razne analize koje nam govore o kvalitetu proizvoda. Pošaljite naš proizvod i bilo koji uvozni proizvod koji košta 5 ili 25 puta više nego naš proizvod i recite mi kakve ste rezultate 25 dobili. 25 puta. Tako je, imate sada kreme koje koštaju 95.000 dinara. Ja se izvinjavam, mislim, okej, to je sve okej, ali evo, ja nemam nikakav problem sa tim. Apsolutno. I ja sam taj čovjek. Ja nemam problema. Stavite i recite. Sada, zašto je ta, da li je ta krema 95 puta bolja od ove kreme koju ste platili? Mislim, da je toliko puta, ali od ove kreme koju ste platili 1000 dinara. Mislim, zaista želim da promovišem te neke normalne vrijednosti ljudske i da pre svega se oslobodimo tog lažnog marketinga, da budemo ono što jesmo, da budemo normalni ljudi, normalne žene koje se neguju, jer bitan je kontinuitet, bitna je nega. Nije bitno da ti kupiš kremu od, ne znam, 1000 ili 2000 eura, da se namažeš i da ti kažeš, ok, ja sam sad to kupila, ja sam sada sebi lepa, jer u stvari ti misliš da više vrediš time što si dao tolike novce. Bitno je da ti u kontinuitetu brineš o sebi, o svojoj koži, o svom mentalnom zapravo sklopu, da hraniš sebe nekim lepim stvarima. I zato smo mi negde u toku vremena shvatili da Hedera Vita i nije samo brend kozmetike, nego da je Hedera Vita, kako bi sad to popularno rekli, jedna vrsta lifestyle-a, nešto što se podrazumeva kao način života, nešto što se propagira kao neka normalna ljudska vrednost, ali kvalitetna. Jesu ljudi u startu misli da je to strani brend? Kupuju Hedera Vita i misle da je strani brend? Jesu, itekako su mislili i iskreno to nam je u startu i pomoglo da se tako dobro prodajemo. Mi smo čak imali i te komentare da ljudi dolaze kod nas u radnju i pitaju nas od koga vi uvozite? Ja sad u stvari shvatam da je to problem, što je ovo sad nije sve lepo poređeno. Malo smo mi eksperimentisali sa dizajnima, malo je bilo i ovog i onog i sad hoćemo ovo, sad hoćemo, to je stvari sve moj moment kako je meni u glavi došlo. Možda im je, rekao to, možda je problem što nije sve unificirano, ali mi kažemo, a to se ovdje proizvodi. Oni kao, a ovdje, u Srbiji? Mi kao, da, ovdje, iza, ovamo iza, je laboratorija. Da, njima ništa nije jasno. Kako to može neko da proizvodi? Mislim, dugo je to trajalo, godinama je trebalo ljudima da shvate da smo mi u stvari zapravo domaći brend koji se proizvodi u Srbiji. Možda je i neka istorija delovanja u Srbiji nekih firmi dovela do toga, ali ja hoću da kažem i ovo, da u Srbiji postoje jako kvalitetne firme koje se bave proizvodnjom, ne samo kozmetike. To vam govorim iz ugla nekog ko se bavi proizvodnjom i ko nema nikakav problem da podrži firmu koja je konkurentska, jer za sve nas ima prostora. I mi smo svi tu da se
podržavamo i pomažemo, jer samo zajedno smo jači. I u svojoj firmi, i u svojoj zemlji. I apsolutno je to, čini mi se, jedna definicija uspeha, da moramo biti ujedinjeni. Također postoje i druge delatnosti, i prehrambene, gde postoji mnogo kvalitetnih firmi. I mi treba konačno budemo ponosni na to, jer mi isto, kao i firme iz Nemačke, iz Švajcarske, iz svih drugih zemalja evropskih, idemo na te sajmove, kupujemo od tih stranih firmi koje se bave proizvodnjom aktivnih komponenti. Sve je to nama svima jednako dostupno i ništa oni nisu bolji od nas. Kada to budemo shvatili, mi ćemo verovatno shvatiti da ni oni kao narod i kao uopšte njihova ekonomija i sve, ništa nije bolje od nas, da smo mi, zapravo moramo shvatiti koliko mi vredimo, a vredimo zaista puno. A sada krećeš novi brand Hedero Vitu od nula iz početka, šta bi drugačije odradila? Da krećem novi brand. Da. I sa ovim znanjem, iskustvom. Jeste. Pa znate što, ja mogu da kažem da ja skoro svakog mjeseca krećem jedan novi brand. Zato što mi radimo razvoj drugih brendova, razvoj kozmetike za druge brendove. A šta se onda tu razlikuje od onog tog starta? Pa znate kako, kad nama neko dođe i kad želi da mu mi nešto radimo uslužno, meni je prvo bitno da je taj čovjek odlučan u toj nameri. Jesi to odlučio da se baviš time? 100%, jesi, ok. I onda kažem, evo ovako, ja ću sad sve da ti ispričam gde sam ja grešila i sve ću da ti kažem, jer meni to niko nije imao da kaže. Ja zapravo nisam imala nikoga da pitam. Ja ću ti sve reći, ne mora da znači da je to tačno, ali bitno je da ti to čuješ. Tako da u životu ćeš usvojiti ono što misliš da je bitno i da ima nekog značaja. I zaista neke stvari bi uradila brže. Ali znate kako kažu, ono za uspjeh preko noći potrebno je dosta godina. Tako da sada bi verovatno novi brand kreirala mnogo brže i sad znam sve prečice, sad znam kako to ide i ko vam je rekao da ne počinjemo novi brand? Da, upravo sad radimo na jednom novom brendu našem. Mi imamo nekoliko brendova pored Hedera Vita, ali oni su svi fokusirani na različite ciljne grupe. Ali a čekaj, počinjemo... je to tajna ili pa, ti brendovi ili još niste objavili? Pa... Mi zapravo taj brend koji o kom vam govorim, mislim, zna se da mi proizvodimo. Ko pogleda na kutici vidi da tu piše Hedera Vita, ali nije ni tajna. Mi se fokusiramo na promociju našeg brenda Hedera Vita. Ovaj novi brend koji izlazi jeste jedna vrsta tajne, ali to će uskoro izaći. Tu pravimo nešto, da kažem, spektakularno. Nešto što se, da kažem, sada odnosi malo više na ove nove tehnologije u proizvodnji aktivnih, gde smo otišli jedan korak dalje, odnosno to nije ništa više od onog što mi proizvodimo u Hedera Viti. To je samo drugačije. Tako da, eto, tu krećemo od nule. Tako da mislim da ima tu puno materijala u budućnosti za rad. Ali neko generalno ko ima, da kažem, ideju, istrajanje, želi da sarađuje, može da dođe kod vas i da u saradnji s vama napravi svoju liniju nekih proizvoda. Apsolutno. I to smo toliko toga smo već i uradili i zaista smo sa svim tim ljudima onako isto stvorili sa dosadašnjim našim klijentima jako lepe odnose gde se mi bavimo razvojem. Znači mi smo fokusirani na te stvari koje se dešavaju u laboratoriji, na to što mi kreiramo, uvozimo nove sirovine, istražujemo, bavimo se analizama novih istraživanja u pitanju sirovina, kozmetologije i svega, a oni se bave marketingom i prodajom. Samo što se promijenilo i nešto u tome, sada već u ovom momentu našeg razvoja, ja sam rekla sebi i svojim saradnicima, kogod da nam dođe i šta god da radimo, ne može da nam dođe i da kaže mi imamo marketing strategiju, a vi napravite šta god hoćete. To ne može. Mi moramo da napravimo kvalitetan proizvod, a vi pravite marketing strategiju, to je dobro. I vi treba to da znate, to je odlično, ali ne možemo više da dozvolimo, ne više da dozvolimo, nismo nikad ni dozvoljavali, ali zapravo... Daj mi bilo šta, mi ćemo to da prodamo, brendiraj, bilo, da. Tako, daj mi bilo šta. Ne, to ne možemo. Jer zaista nema potrebe to niko da radi u 21. veku, prosto
apsolutno je to prevaziđeno i da neko nekom prodaje maglu, pa ja se borim protiv toga, pa zar ja treba da budem saučesnik u tako nečemu? Ja biram da neću. Tako da sad već dođete posle 10 i 13 godina koliko postojimo da možete da kažete ja ovo hoću, ja ovo neću. Tako da to je jedna dobra stvar koja se desila. A šta je tebi sa ovog preduzetničkog biznis puta bilo najteže? Šta mi je bilo najteže? Pa kako bih vam rekla, ja sam taj tip da ja teške stvari zaboravljam. Ja samo idem napred. Ja se uopšte nešto ne osvrćem na to što je bilo teško. Znate, ljudi nekad krenu da kukaju, pa eto, ja nisam dobio, ne znam, podsticaj za ovo, ovaj dobio ono. Mislim, mi nemamo ni vremena da se bavimo time. Mene nekad pitaju, što vi niste konkurisali za ovo? Mi nemamo vremena. Mislim, konkurisat ćemo. Čak prvo da uradimo ovo što možemo. Tako da traže uvek krivca u nekom drugom. Sve što mi je bilo teško, morala sam sama da prevaziđem. Najteže su mi bili ljudi. Iskreno. I najteže mi je bilo to što smo mi brand u Srbiji koji je novi, koji se formira, ali to ne znači da te druge firme neće isto proći. Svi će isto da prođu. I ništa to nije novo što se meni desilo. I ljudi vas onako gledaju, vi ne vrijedite ništa, mislim, što bi mi sad vas ubacili, što bi neko prodao vaše proizvode. Vi morate da se dokažete. To je teško. Ali meni to tad bilo mnogo teško, tako me to frustriralo. Jesi lično shvatala te stvari? Pa jesam, da. To su bile one godine kad sam reagovala onako, kad nisam znala da izbrojim do 10. Sad već ne da ne može ništa da me iznervira. Može, nije da ne može. Ali ne tako brzo. I sad sam mudrija, sad razmislim. E to su bile te godine. Tad sam to lično shvatala. Pa sad on neće da ubaci naše proizvode. Kako je bezobrazan. Mislim, ja bih dala svima šansu. Mada, sad iz ovog ugla razmišljam, on je bio verovatno i u pravu, taj neki vlasnik, te neke vele prodaje. Gledao svoj interes, naravno. Svi gledaju svoj interes. Retko ko ima tu širinu, ali lepo u tome je što vi u toku posla upoznate i neke ljude koji zaista imaju širinu. I to je izuzetna prilika koju vam svaki biznis nudi. I to kad kreirate svoj biznis sami, vi upoznajete divne ljude. Postoje i oni koji nisu tako divni, ali vi morate s njima da radite i ništa. I tu se vi naučite i očvrsnete i kažete sebi, dobro, okej, to ćemo da prevaziđemo. On je takav, ali ja ću da se postavim kao čovjek. Pa dobro, ako on bira da i dalje bude takav, ovo nema veze. To je on. Ovo sam ja. Mislim, svako bira šta će na kraju priče da bude onaj dobar ili loš, jel, lik. Ali sve su to stvari koje nas očvrsnu i koje nas nauče. Tako da, teško. Teško mi je što ja, eto, tako sam neke stvari, brzo sam reagovala, instinktivno, nego ponese me ta emocija, uletim u vatru i onda rešavam. Ali ne bih ni to nazvala sad tako teško, jer da nije bilo toga, ja to verovatno ne bih ni uradila. Ja sam u stvari hrabra, pa se ne plašim, pa uletim, pa onda rešavam. Jer davno mi je neko rekao, znaš, sposobnost u stvari, zapravo definicija inteligencije je sposobnost snalaženja u svakoj situaciji na adekvatan način. Na adekvatan znači na način na koji ćeš da prođeš dobro, uradiš ono što treba. Da profitiraš, ne mislim u materijalnom smislu. Tako da ja sam te izazove, kako smo počeli po novom da ih zovemo, kako su nam ove zapadne firme krenule. Kad mi kažemo imamo problem, oni nama kažu imamo izazov, a mi onda aha, pravo ste, izazov, imamo izazov, emite izazove, onako polako krenemo da rešavamo i sažvaćemo i to je to. I onda smo rešili problem i on više nije, onda se mi njemu smijemo, on nama nije ni bio problem jer smo uspjeli da ga prevaziđemo. Tako da ja probleme uopšte nekako ne svrstavam u neku bitnu kategoriju. Ima problema, ali svuda ih ima. A za kraj, šta bi poručila mladim, ajde da krenemo od preduzetnica kojih ima dosta manje, šta bi im poručila što se tiče biznisa, da krenu, koji savjet bi im dala,
Rekla si ono što nije toliko ni popularno, ide ta teza da je ženama teže u biznisu, ti si rekla nešto suprotno, da tebi uopšte nisi vidjela neke prepreke, šta je tebe razlikovalo, da li si muško ili žensko u biznisu? Pa da, mene lično nije. Smatram da to žene kažu zato što su žene pre svega majke, imaju decu. Vratit ćemo se na ovo posljednje pitanje, jer ovo nisam do kraja jel objasnila. Pa ne mogu da izbalansiraju taj privatni i poslovni moment. Ja moram da kažem da sam ja imala tu sreću, ili to nije sreća, to je verovatno razumevanje, da ja u svojoj kući mogu stvari da postavim na pravo mesto, da smo se mi dogovorili. Ok, ja to radim, hoćeš li ti mene razumeti? Ne moraš da me podržiš. Da li će moj partner mene razumeti? Da je to moj posao. I ako ništa ne trpi, ni deca, ni kuća, i ako ja uvek imam taj ručak, i ako sada najnovije istraživanja kažu zašto bi ja trošila vrijeme na spremanje ručka, ako mogu nešto inteligentnije da radim, a mogu da platim ženu da skuva ručak, ja hoću nekad da skuvam i taj ručak, jer moja porodica voli da jede to što ja skuvam, šta je to meni problem? Znači, ja tu ne vidim nikakav problem. Problem je samo koliko sebe daješ. Skoro me pitala devojka, upravo ta mlada preduzetnica koja hoće da otvori svoj biznis, pitala me, Olgice, koji bi ti meni sad savjet dala? Eto, ja bi... Često mi govore da sam im inspiracija. To je stvarno divno. Ja se prosto onako uplašim, kao, pa zašto? Pa kao, mi bi volali da budemo kao ti. Pa ja kažem, pa dobro, nije to baš ni lako, ali mislim, nije meni tako lako, mene često sve bolim, ja nisam uopšte nekad za sposobna, dođem kući, ja ne mogu da funkcionišem. Ali dobro, ona hoće, pita me šta bi ja njoj preporučila, ona bi htjela da radi. Ja kažem, ja sam krenula da pričam šta bi to bile moje ideje i savjeti, a ona mi kaže, ali gledaj, ja sam to planirala ovako. Pored ovog posla koji ja radim, ja imam određeno vrijeme kad bi ja to radila. Znači, ja bi to popodne i ja bi to tako da me to ne opterećuje previše, jer to je prosto to neko vrijeme, ja to mogu tome da posvetim. Ja sam mi rekla, moj savjet je da uopšte ne počinješ. Uopšte nemoj da počinješ, jer ćeš se razočarati. Mislit ćeš da nisi dovoljno sposobna da uspeš. Jer ti ako sebi određuješ vrijeme, i ako ti misliš da ti možeš sebe da uobročiš i da kažeš sebi, ja ću raditi od 8, odnosno od 4 do 8, ili ja ću popodne raditi, ti nećeš nikad ništa uraditi. Ti moraš da budeš spreman da se daješ i preko granice i preko mere izdržljivosti. Jer čovjek može da izdrži mnogo. I mene nervira kada se ljudi štede, svi se nešto štede, mislim, radite, ljudi. Moj savjet je, ako nešto želite, budite uporni, budite istrajni, budite hrabri, jer ako ne probate, ne možete znati da li ćete uspjeti. Ako i probate pa ne uspete, to ne znači da nećete uspjeti sljedeći put. Rekla si da je čak i ono neznanje dobro, jer se uleti. Da, uletiš i ne znaš šta te snašlo, ali onda moraš mnogo da učiš da bi izašao iz toga. Ali znanje je moć. I samo učite, učite, učite što više, da saznate što više, da naučite što više, jer to je nešto što ne može niko da vam oduzme. Jer možete da napravite i biznis i da zaradite novac i da izgubite taj novac i da, mislim, da obrnete krug ponovo, ali to što ste prošli na tom putu, to moje iskustvo od 13 godina, meni to ne može niko sada da uzme. To je meni sve prošlo kroz ruke. Ja to sad sve znam. I ja to ne mogu ničim da platim. Nijedna škola, nijedna knjiga ne bi mogla da mi nadomesti ovo iskustvo. I tekako mi je bitno znanje koje mogu da stičem na različite načine. I žao mi je samo što nemam više vremena da još više učim. A i tekako se trudim da učim. I tekako na svakom koraku objašnjavam svojim zaposlenima da se samo usavršavaju, da što više uče, da saznaju, jer to je budućnost, jer to je naša šansa da uspemo. Olgice, hvala ti što si bila gošća Biznis priča, što si podijelila svoju inspirativnu priču. Želim ti mnogo sreće i još mnogo brendova. Hvala tebi na pozivu i vrlo rado ću se odazvati. I pored novih poslova i novih brendova, više slobodnog vremena. Tako je, još samo to.
Hvala puno. Hvala. A mi se vidimo u narednoj biznis priči.